Šta je ono čime ste zadovoljni, šta je ono što vas još uvek uznemirava? Pa, ako tako mogu da kažem u pozitivnom smislu, mogu da budem zadovoljan onim što smo prošli što se tiče fizičkog dela. Ja mislim da smo spremni da se upustimo u prvenstvenu trku sa ostalim ekipama. I sa te strane nemam primedbi. Na onoj drugoj strani imam, jer još uvek kuburimo sa brojem igračima, sa brojem igrača. Neki igrači su bili sa nama pa više nisu, neki su želeli da odu, tako da jedan, ako tako mogu da kažem, mali broj igrača sa kojima, koja imam na raspolaganju, i bit će, boga mi, potrebno puno i sreće da nas prati, recimo, kad se, što se tiče povreda, što se tiče kartona, da bismo zadržali taj igrački kadar i da bismo uspeli da odgovorimo za aktivno takmičenje. Ono što je bilo da vas, vi ste izvukli maksimum, ali imate to što imate. Pa tako je, ja, znači ono što... Ne možete sad s neba da dovedete igrača. Ono što je na raspolaganju, to je tu. I trudili smo se da, eto, maksimum, da se ti momci maksimum pripreme. Ne znam u kojoj meri ćemo uspeti da se u prvenstvenim ovim borbama snađemo i suprotstavimo ovim ekipama sa kojima se takmičimo, ali i taj skromni broj igrača koji imamo, i mislim da ima dovoljno kvalitet da može da se upusti u borbu za bodove, ali sve dok ne krene takmičenje, možemo samo da pričamo. Kad krene takmičenje, vidjet ćemo kako će. Neka sa srećom, bit će vam potrebna i sreća, i boga mi, bit će veoma teško. Pa bit će teško u svakom slučaju. Možda jedna, eto, neka, ako tako da kažem, olakšavajuća okolnost je to da prelazni rok za omladince i ove mlađe igrače se ne završava sa avgustom. Pa, ako bude bilo potrebno, morat ćemo da tražimo pomoći na nekoj drugoj strani. Ali, to ne bi bilo dobro, zato što bi to bilo, da tako kažem, previše igrača sa strane. Ali, nažalost, situacija je takva kakva jeste. Nemamo dovoljan broj mladih igrača koji mogu da i zadovolje i kvalitetom, a nemamo ni kvantitet da bismo iz tog kvantiteta izvukli. Narod kaže, kako seješ, tako ćeš i žnjeti. Prema tome, moralo je u prošlosti da se više i bolje radi, ali tako je kako je. O Zvezdi ćemo razgovarati tamo negde četvrtak, petak. Neka se sreća. Hvala.